Mi smo kolo srpskih sestara se danas sakupili da damo počast našoj osnivačici Nadeždi Petrović povodom 100 godina smrti, da obeležimo, ona je naša prva među prvima osnivačicama, pre svega i jedna od dobrotvora, velikih dobrotvora, humanitarnih i naša velika srpska umetnica, slikarka koja je kroz istoriju poznata i eto, mi svake godine upriličimo da ovde za Vidovdan stavimo venac, da obeležimo, tako da eto na neki način smo uvek nastavili gde je ona stala, ni uzor na sav rad koji mi trebamo da nastavimo i da se tako i ponašamo.